Dobrodošli u emisiju Priča se. Iskreno nisam pristalica nekih dugih uvoda, tako da, Aco, ja bih da pređemo na temu. Prva tema u ovoj našoj nove emisiji, nešto što je, kažemo, omiljena rubrika mnogih. Crna hronika. Možemo slobodno reći da je Srbija postala zemlja crne hronike. Barem tako izgledamo u medijima. Novine, internet portali, televizije utrkuju se u lošim vestima. Sin ubio oca, ćerka majku, unuk babu. Kuda god da promolimo nos, zapljuskuju nas morbidni detalji kasapljenja, udarci sekirom u glavu, silovanja, saobraćajne nesreće. Pomislio bi čovek, kada pogleda medije, da se zapravo ništa drugo i ne dešava. Jednom je neko rekao da mediji u svetu uglavnom pričaju o ratovima i sukobima, pa se stiče utisak da od 8 milijardi ljudi ratuje bar 7,5. Istina je zapravo sasvim drugačija. U ovom trenutku na svetu ratuje tek mali procenat, a u miru živi više od 90% čovečanstva. Pa zašto onda mediji izgledaju drugačije? Kada odete na seminar BBC-a ili neki napredni kurs novinarstva, jedna od prvih rečenica koju ćete čuti je "If it bleeds, it leads." U prevodu, nema vesti ako nema krvi u njoj. To je jedna od ludačkih dogmi velikih svetskih prodavaca informacija. Oni tvrde da smo mi ludaci, mi, čovečanstvo, da želimo nasilje, da nas miris krvi privlači i da nas svest o tome da je neko pomogao siromahu, pritrčao u pomoć trudnici ili spasio životinju ne zanima previše. Srpski urednici i novinari očigledno su doslovno i bukvalno shvatili pravila sa BBC seminara po sistemu "kad lenština krene da nakrati drva, on celu šumu poseče". Urednici i novinari srpskih medija od pre nekoliko godina krenuli su da nas raketiraju teškom artiljerijom morbidluka i nasilja, tvrđom od Tarantinovih filmova. Istraživanja pokazuju da ljudi koji previše konzumiraju medije u kojima dominiraju sukobi, ratovi i nasilje postaju apatični i cinični, da počinju da veruju da je svet zapravo pakao na zemlji i da nema smisla učestvovati u rešavanju bilo kog društvenog problema. I ne samo to, mediji zapravo forsiranjem crne hronike šalju poruku. Ako želiš da budeš poznat i da svi pričaju o tebi, uzmi oružje i ožeži. U Srbiji se, recimo, vesti iz crne hronike pretvaraju u prave serijale, pa tako nedeljama, a sada već i godinama, imamo priliku da pratimo pojedine slučajeve. Ubistvo pevačice Granda postala je višegodišnja svakodnevna okupacija građana Srbije, zahvaljujući medijima, a pogotovo velikom medijskom šamanu Milomiru Mariću. On gotovo svaki jutarnji program posvećuje istrazi pomenutog ubistva pevačice, jer je očigledno duboko ubeđen da prosečan Srbin čim otvori oči, prvo pomisli na ubistvo u Borči. Računa drug Milomir da mi prvo rešimo ko je ubica sa nasipa, za ostalo ćemo da vidimo. Ili možda bolje da se nikada i ne reši, kao što se parovi nikada neće završiti. Eto, videli smo zapravo ono što je najfascinantnije u celoj priči, da kada pokušate, na primjer, na Google-u da kucate u pretrazi bilo koju od opcija, recimo ubistva ili silovanja, pa sad, ne znam, kombinujete članove porodice, otac, sin, ćerka, majka... Ima sve. Sve ima. Znači, sve ima i to imate, znači, detaljne izveštaje o svim tim opcijama. Znači, nevažno da li je sin, majku, otac, ćerku, brat, sestru... Sve se već desi. Sve se ima i... Generalno, to mogu i da vide i u ovim screenshotovima koje smo prikazivali u ovom prilogu i u našoj emisiji. Pa, mislim, Igore, za tebe pitanje. Generalno, prvo, da te pitam, da li si ti gladan krvi i da li te privlači tuđa nesreća i miris ljudske krvi? Da li ti klikneš, recimo, kad vidiš, na primjer, takav tekst neki, jel voliš da vidiš to? Pa, mislim, baš me briga za tako nešto. I mene lično. Mala opaska za tvoj prilog, pošto su Amerikanci to, koji su sve to smislili, ono, blitz, leads. Da. Imamo i mi našu srpsku rimu, pošto sam ja bio na tim, ajde kažem, kursima. Da, onako, seminar, kurs. Seminar, kurs za da, novinarstvo i to, boga mi, po inostranstvu. Pa smo mi urimovali, ima i srpska verzija te priče. Znači, kad prilog ima krvi, emituje se prvi. Znači, kad od krvi sve vrvi, prilog se emituje prvi. Prvi, da, može i tako. U svakom slučaju... Nemoj da mi bežiš od teme, nego kaži. Ja ne. Da li voliš miris krvi? Ne. Mislim, čak vrlo lako padam u nesvest od pogleda na krv, ali...
A da li klikneš da vidiš to? Da li te privuče? Pa nemoguće je da, ne klikneš iz jednostavnog razloga što smo preplavljeni, zaista smo preplavljeni. Neko nešto tu nije dobro shvatio. Ako smo svi bili na tim sličnim predavanjima pre 20-ak godina, a izgleda da jesmo, ja to baš nisam shvatio tako. Reč je, Amerikanci to bacaju u prvi plan kad je reč o višestrukom ubistvu, pa imamo 23 ubio snajperom, pa imamo zemljotrese, tsunamije, avionske nesreće i tako dalje. Inače se tako došlo do tih priloga, čovek se igrao, ne znam da li to znaš, čovek se igrao, počeo da snima oči ljudi posle avionske nesreće, porodice koje su čekale svoj počinu im snima oči. I kad su ovi videli šta je donao, kakav materijal, oni to roknu kao prvu vest, ona bude najgledanija, pošto oni imaju zaista ne kao ovi naši što se foliraju ove nacionalne televizije da imaju, testiraju gledanost, mislim, 24 sata, nego oni to zaista imaju Amerikanci. Ako su videli koliko to ljudi gledalo, oni kažu, aha, kad prilog ima krvi, krvi, to je se prvi. Da. E, ovde su naši bukvalno shvatili sad, ja ne znam, ja mislim, postoje ljudi, i ja sam radio te priloge, da se razume. Konkretno za Mašana. I naišao sam na stvarno potpuno bizarne situacije gde, ne znam... E, pa evo sad ću da te baš pitam i da podsjetim naše gledalce na jednu, mada pitanje ko je uopšte ukačio tu priču tada. Zapravo u tim nekim bizarnim stvarima koje se događaju nakon tih, recimo, ubistava, zlostavljanja, silovanja i tako dalje, među najbizarnijim stvarima su zapravo reakcije samih članova porodice. Zato što mi vidimo da se svi ti najmorbidniji događaji pretvaraju u našim medijima u prave serijale. Šta tu vidimo? Vidimo da zapravo članovi porodica daju fotografije iz ličnih arhiva, sa venčanja, sa krštenja, pričaju neke detalje, znači prosto kao da uživaju u tome što konačno eto imaju 5 minuta one orvelovske slave. Kako ti iskustvo imaš? Ja ću kratko da ispričam to iskustvo, mislim, dolazimo, neću da pričam ni o kome se radi, naravno sve će to ostati tajna, ali dolazimo na lice mesta gde je otac ubio sina, otac u zatvoru, sin u sanduku, i mi onako, ne znaš ni šta da kažeš u toj situaciji, mislim, užas. Ne znam ni kako da priđemo, ne znam ni šta, mislim, konkretno mi smo radili za Mašan emisiju, onda sam taj prilog. Kad je žena nas videla, jedino za koga se zabrinula da ne odemo smo mi i pop. Konkretno ja i pop. Sve su i ostali nebitno, da li su tu. Meni je bilo užas, na kraju nismo napravili taj prilog, napravili smo samo pokriće, jer je meni bilo stvarno muka od cele te situacije. To je jedna stvar. A mislim da odgovor na celokupno pitanje je mnogo širi, kompleksniji, a mi nemamo mnogo vremena. Ljudi su spremni svašta za tih 5 minuta orvelovske slave. Evo, ja sam skoro video ženu koja sedi gola u studiju. Ne znam, jedan od mnogih show programa na našoj nacionalnoj televiziji, žena sedi gola u studiju da bi je valjda neko snimio. To je njena, ovako ljudi, na ovaj drugi način, sve situacije su apsolutno bizarne, kako se dolazi do slave, svakako ne nekakvim pametnim stvari. E pa da, sad da prokomentarišemo taj deo. Mislim, ja nisam rekao, a to je svoje mišljenje. Meni, zato sam i odabrao ovu temu za ovo, da kažemo, prvo izdanje emisije, zato što već dugo zaista nije neko foliranje i nije mi namera da nešto morališem i neki, da kažem, da postavljam neke visoke moralne standarde bez razloga, ali zaista ja osjećam pravu mučninu i neki pritisak u glavi. Znaš, prosto buni mi se organizam protiv te, ja imam par portala na koje izađem čisto par puta dnevno, ono da neke... I oni su prepuni. Ne možeš da pobegneš. Nema šanse. Hoću da ti kažem da jednostavno zaista mi se zgadilo i možda je pravo vreme da krene, da kažem, neka druga vrsta, možda neke kontraofanzive od neke strane nekih normalnih medija, ukoliko ih i dalje ima. Znaš kako to uči? Mislim, to tako to uči. Sad verovatno želiš da pitaš što nema lepih vesti. Ima ih. Ako uspeš da savladaš muku, kada gledaš početak svakog dnevnika, bez obzira na svako, i onda sad to ide, nižu se loši, pa loši događaj, pa rasprave, pa i na kraju kažu, e, obavezno na kraju malo osvežite, znaš, ono, ili neka terasa sa cvećem, ili detence, neko čisto da ljudi... Ali sad pazi da priđemo na ovaj drugi deo priče.
Nije tačno, znači, možemo, što se kaže, kvantitativno da merimo, vrlo precizno da merimo, da lepi gestovi, da požrtvovanost, pravdoljubivost, pomoć nemoćnoj osobi, pomoć siromahu, pomoć bolesnom čoveku, da su to vesti i generalno događaji koji mnogo više pažnje zaokupljuju. Jesmo svedoci, da recimo SMS prikupljanja pomoći i tako dalje. Za decu, naravno. Da se cijela Srbija uključila. Tako. Dakle, nije tačno da samo ljudi žele da vide krv i nesreću. Ne znam, ako gledamo društvene mreže, pa najviše, pa, lajkova uzmu fotografije deteta, psa, jel tako dalje, lepe životinje. Ljudi gledaju ono što im pustiš da gledaju. Da. Ako im u udarnim terminima puštaš Crnu hroniku, pa šta će? Pa šta će, ne znaš, kakav izbor im? Ako im u udarnim terminima pustiš reality programe u kojima jednog hapse, da li je ubio ženu, nije ubio, ulazi policija u sred reality programa, hapsi ga. U drugom realityju nastupa policajac koga potom isprebijaju, pošto se pravio pametan da u svojim 60. godinima izađe na nacionalni mediji u reality program i priča o svom poslu. Mislim, čekaj, pa postoje neke stvari, ja znam neke ljude, policajce bivše, ma nemaš šanse da im izvučeš reč o tom nekom poslu. Probao sam da razgovaram. U privatnom razgovoru, kamoli na mediji. Ne znam šta. Gde u poverenju čuje jedno 5 miliona ljudi. Da, u poverenju, on to ispričao i završio na reanimaciji u urgentnom centru.